Cosa si malo ljudi jema s ponovo u tutorial jer si danas ćemo da radimo drugi vlog. Ovo je vlog gdje ćemo snimati kako provodimo dan preko raspusta. Ovo je jedan standardan dan i sada ćemo malo da idemo vani da vidimo. Radit ćemo nešto sigurno, nešto zanimljivo i javim vam se napolju. Ljudi, evo nas u nastavku, sada se vozimo biciklom. Pogledajte, biciklo je spremno, tu je moj brat samo i vožemo se ko i u prvom vlogu, ali sada ćemo ići na jedno vrlo zanimljivije mjesto. Pogledajte. Ljudi, ja nemam kočnica, pa sad, ako auto naiđe, mi smo ga zaginu. Pogledajte. Sada sigurno vjetar duva, pa me nećete čuti. Eto, izvinite. Eto ga, znao sam. I tu je bilo auto, moj brat se usro živ, a ja nisam ni obraćao pažnju. Evo sada se penjemo do gore i prekinut ćemo sada i vidimo se u nastavku. Ono su nastavku, sada ćemo lijepo da se spustimo dole, pa ako nešto bude, bude. Ako ne bude, super. Ima. Pogledajte, ima i druge ruke. Ovo mi je ruka s kojom snima, vidite. A u što sam ga se za laufu. Idemo ko zmaj. Mandole nismo išli u prošlom vlogu. Ali je vrlo zanimljivo. Izvinite zbog vjetra, ali šta ću ja, to nisam kriv, to je brzina. Ovako i provodimo dan. Većinom se vožem na biciklu, snimamo i tako. Igramo igrice na telefonu ponekad, ali ja sada snimam sa telefonom pa ne mogu igrice snimati. O-o. O, ljudi, ja nemam kočnica, a već sam u škriptu. Dobre. Pogledajte vi. Tamo je rudnik. I vidit ćete termoelektranu. U stanarsku novu što se pravi. Biće ovaj vlog jako lud. Ljudi, evo nas u nastavku. Dole je naš rudnik, ovo je stari put. Nismo na biciklu. I sada ćemo malo da sedemo, da gledamo u prostranstvo od rudnika. Pogledajte. Dolazimo na naše bogatstvo, mislim ovo je naš rudnik, po tome smo jedino i poznati. Tamo vam je termoelektrana, pogledajte vi. Dole je taj naš rudnik, pogledajte te kamione tamo. A ovo mi imamo termoelektrana. Tu, a znate, prilike pogledajte vi koliki je taj rudnik. Ljudi, sada ćemo opet da prekinemo pa ćemo se opet čuti u nastavku. Ćao do tada. I ljudi, došlo je vrijeme da idemo kući, pogledajte malo još rudnik i idemo. To je sve zaraslo, trava je, ali nama je tu uvijek dobro. Nikad nam nije dosadno. Hajde. Aj čovječe. Na biciklo valja sada. Gdje bi... Ićemo. Ljudi sada kući. Pođemo se već pola sata, ovo je previše. Ja sam snimio možda na 3 minute. Pa... Sad mi je malo telefon zabagovao, ali ništa. Idemo. Dalje, tamo smo došli. I ljudi, čućemo se kada dođemo kući. Ćao do tada. Mislim, ja uvijek isto ćao do tada, ali... Vidimo se. I to je to bilo što se tiče ovog vloga. Vidimo se u sljedećem vlogu. Ovaj vlog će se zvati vožnja zato što se samo ozali i pozvao.